I gdje ste ljudi? Ja sam Subotić Aleksandra. Ja sam Subotić Aleksandra. Megi nam je stigla na more. Jako puno poruka sam dobila dok je Milica bila tu. Gdje je Magdalena? Gdje je Magdalena? Zašto je nema? Ti si jedno zlo od majke. Ti zapostavljaš dete. Pa sada će moja Magdalena odgovoriti na ta pitanje zašto je nema. A tu nam je jedan naš mali princ nevaljalac. Nema. Jesi ti nevaljao? Ne, ti si dobar dečko. Šali se mama, on je dobar dečko. Mi si danas nalazimo na jednoj najlepšoj plaži Crne Gore. Ja kako ispašam svoje drugarice, tako sigurno još bolje ispašam i svoju ćerku Dužila. Megi, reci ti nama, zašto ti nisi htjela da dođe sa mamom Milicom i Jokijem na more? Zato što je bio rođendan. Tako je, bio je rođendan od mog tate i ono što nisam podijelila sa vama jeste da je on od mog supruga. Tako dobio jedan dobar poklon, da je to fantazija, da je to san snova. Mi nećemo reći kakav je poklon u pitanju, ali Magdalena, kakav je poklon? Najdobar. A jel ga deda koristi svaki dan? Pa, uvek. Jel se malo onako vozo s njim? Da. Da? A mama ti sve da oni znaju što? Pa ne znaju, možda se voza i trotinet, šta oni znaju. Tako da je moj tata dobio stvarno fantastičan poklon. Kako ti je bilo na dedinom rođendanu? Super je bilo, došli smo dva drugara. A reci mami, a koliko je tvoj deda godina napunio? 55 godina, vidite. Vi kako mi imamo jednog mladog dedu, vrednog, radnog, obezbeđenog, situiranog, je samo ženu da mu nađemo. Ne, mama, mora nešto ti kažem. Reci. Mi kad smo išli dete, kupujemo to, to je ono devojka, ima jedna baš godina čula koliko moj ded ima godina, ona kaže, moj tata je stariji od tvoj dede. Jel? Pa eto ti, tvoj dede je mlad. Mene je tata dobio sa 26 godina, a Magdalena je prvo veče pre nego što došla na more, došla je kolima sa Petrovim sinom i njegovim prijateljem, provela kod Milice. Šta ste radile ti, Milica? Uživala smo. Stvarno, kako ste proveli taj dan i na koji način je Milica trudila da ti ugodi? To jest, na koji način se Milica trudila da ti ugodi? Pa, igrali smo se karte, pogodi, i sad, ja da kao primjer izaberem konja, ja moram Magdalena, dopišem. Magdalena, molim te gledaj šta pričaš. Ja moram dopišem, u primjer, konj i velike, mužijak je jako opasan, hoće da ujede čovjek, onda moram pet stvari da kažem u toj životinji, ona mora da pogleda. E pa dobro, vi ćete sada imati prilike da pogledate kako izgledalo njihovo pakovanje, pa se mi vraćamo. Ove. I ćao! Ne! Megice, jesmo krenule sa pakovanjem? Da, ja znam koje dva kofer hoću. Dobro, mi smo stigle kod njih kući, Megica sutra ide na more, Aleksandra je čeka i mi ćemo da spakujemo ova lepa dva kofera, jer kao što i znate, za devojčicu uvek treba mnogo stvari, pa nadam se da će nam sve stati Milice, unutra. Milice, znaš koje dva hoću? Što je bilo, Mili? Hoću želiš ovaj ta i ovaj. Ajde, sad ćemo mi malo da to ovako... Stavimo ovdje. Hoćeš onda umjesto ovog plavog da stavimo brown, jel da? Da. Važi. Već sam spremila majice. Dobro. Ali prvo da mogu da stavim prvo najbitniji deo. Može. Samo da ti ja ovo. Evo mi Ilice, ti sredi. Šta stavljaš? Knjige prvo. Megi mnogo voli da čita. To smo baš svi vidjeli u posljednje vrijeme. Ova mi je nova i ove dvije su mi nove. Super. Ove sam tri pročitala, ko zna, možda ćemo se čitati. Ova mi je drugarica pozajmila, moram da ponesem. Ćemo knjige na dnu, jel da? Ajmo. I tu moraš dogmen, i to da nosiš. Dogmen. Dobro. Idemo dalje. Nisi ga lepo spakovala. Ajmo. Knjige su spakovane. Idemo sad na majice. Ovdje ima predivne majice. To sam ja stavila što je moje. Imaš lepi ovdje 4, 5, 6. Imaš i neki dres. Da, dres. Boga mi, baš puno majica, evo. Evo ovako ću. Tako, čekaj, ja ću s ove strane. Može. Ajmo sad dalje. Dalje, kupači. Bravo. Dva, ku, dva. O, prelep kupači. Samo da nađe, evo ga. Smiley. Dva. Može, dva, čekaj. Kupača. Samo dva kupača, nećeš više. Ne, ne, rekla mi mama dva. Dobro. Ja nešto mi sve ostali mali. Dobro. O, ova je najbitnija stvar. A koja je najbitnija stvar? Duks. Dobro. Kupač je spakovan. Hoćeš Tani? Da poneseš neku suknjicu, neki šort? Ne, suknje ne nosim.
Megi nam je, nije uopšte u tom girly fazonu. Šta je ovo? Duks. Dobro, ovdje imamo jedan lepi Duks, Little Pony. Spakovaću nisu njega. Little Pony. Nego i Barbie. Ovo, da vidim, da nađem. Da su mi šorcevi. E, vidiš, trebaju ti ipak šorcevi. Stani, da, ovo, šta je ovo? To je Jovanovo. To je Jovanovo. Uček, jes. E, bravo. Stani, šorc, jedan, ovo je moj. Treba mi još šorceva, neću sam s ovim. Pantalone dugačke, ne, možemo bez njih nije. Možemo ovaj šorc, jedne pantalone. Ovo mi ide. I to pakujemo. Ovo mi treba. Još jedan šorc, Megi nam nosi sve te lepe ženske boje, moje omiljene. Ovo nosim za put. E, to, pokaži, pokaži to lepo. Jao, što je dobro. Ne, ovo je prvo. To je neki kao kombinezon. Baš je lep. Lilo i Stitch, jel da? Ja među... Što je bilo? Konec ne. Čekaj. Da, opa, rešili smo. Milice, evo ga. Čarape. E, Megice. Čarape. Samo to. To će biti u jednom koferu. Ne, važi. Još treba. Da stavimo još. Ima ajde. Ne, sad... Dobro, sačekaj. Ima i skrivenu pregradu, aha, pa ćemo i tu da stavimo. Sačekaj. Možemo tu veš i čarape. Ovo, ovo. Treba čekaj. Mi još, treba mi sobe da donesem još šorceva. Ajde, idi ti donesi još šorceva, ja ti ovo sklapam. I evo je Megica, samo traži stvari. Stani, to, još jedna pidžama. Ovo su i njene pidžamice. Sačekaj, ne mogu dole, da pala. Ovo je ludilo. Hvala mi, Milice! Šta je bilo? Pidžama! Evo, evo, rešili smo problem. Milice, i može šorcu, šorcu suknju. Evo, ovo je kao, ovo je šorc, ovo je šorc. Vidi, ovo je šorc. Šorc suknjica. Ne, ovo je šorc. E, ja to volim. To mi je lepo. Evo da mama bude još jednom zadovoljna. Evo da još jednom bude zadovoljna. Evo, evo da nije zadovoljna. Evo da, evo da nije zadovoljna. Megija, šta će ti toliki duksevi i te trenerice, kao da je tamo minus, ne znam koliko stepeni. A lepo je, sla, hoću da ponesem lepo što ako bude hlad. Dobro, imaš jednu... A Milice... Ovaj deo, tri noge. Ajde, polako. Ja sam Spider. Megi smo tanko. Ja sam Spiderman. Spiderman. Megi, šta je Spiderman. Ovdje što poneseš, Lato? Gdje je tvoja kozmetika? A ne, nije ovo kozmetika. Dobro. Ja mažem labela kao da sam luda. Parfum. Ajmo, Megice. Sad čekaj, Milice. Treba mi još labela. Daj mi taj neseser da ti držim. Stani. Kako ima jedan pravi ženski neseser. Milice, se sećaš ovoga? Milice! Da, to sam ti ja kupila to prosence. Jao! Da nađem... iPad da nađem. iPad, Milice. Megi želi da štedi parice i kad je... iPad! Punjač za iPad. Prenosivi punjač. Šta je to? Šta je to? Ovo sve nosim. Šta je to? Moj dede mi kupio, nije mi kupio, nego planio. Ja, što je dobar. Milice, da si... Možeš da ga pokidat. Mogu da ga pokidat? Prazan je, dobro. Baš ti je dobar iPad. Sad ću idem da ga punim. A izmini, ti ćeš tako dok se sunčaš malo da listaš iPad, da? Dobro. Ovo, prenosivi ranac, kačket. Stani, Milice, kasa. Ti nije potrebna. Da, potrebna mi je. Hoću kada dobijem da ih uštedim, sačekaj. Nije ova moja, sačekaj, Milice. Odavde da uzmemo četkice i četkice čekaj, pasta. Čekaj, četkica i pasta može ovdje unese se. Stani. Ovo mi treba, ovo mi treba. A labelo i ovo. I labelo, vratit ćemo se. I pozvale Mirka u pomoć da nam zatvori kofer, ali kad mi vidimo puči! U stranu kofer, sad će da je umem!
da moramo sad sve ove stvari da prebacimo u drugi kofer. Treba mi pa dva kofera. Jovo na ovo. Ajmo, Megi. I evo, dok ja njen kofer ovdje pakujem, Megi tu izvodi neke poze iz nekog sporta, jel da? Evo ga. I naš kofer broj 2 je spreman. Nadam se da će Alex biti zadovoljna kako smo se spakovale. Kako će to poneti? I sada idemo kod mene. Milice, kako će Rade to poneti? Kad je Vuk nosi kofer? Nismo baš razmišljale o tome, ali mama je svakako rekla da možemo dva kofera da spakujemo, tako da nadam se biće ranije selfie. Ne u jedan ne bi ni stalo. Evo ga. Što mislim? Ova... I evo ih njih dve gospođice napokon stižu kod Milice kući. Milica je jako umorna od puta, a Magdalena se sprema za put, tako da će one ovu noć provesti kod kuće. To, nažalost, nećete biti u prilici da vidite, pošto ja nisam izgleda izdala dobre direktive, ali nema veze. Sada ćete vidjeti šta je to Megi kupila od slatkiša i naravno vraćate se kod mene na ovo ludo i nezaboravno letovanje. Ajmo, Megice, kod mene ćeš baciti. Mogu tu da... Ne tu. Ajmo, Megice, sreća da ideš na more. Kupile grickalice koje su potrebne Megi za sutra, da ima dok se vozi. Tu su slaniši i slatkiši. Ona jedva čeka pauze, jedva čeka pumpu. Tako da, Megi, šta si sve kupila ovdje, Zlato? Da kažem da ću kupim sve rok sokove. Sve rok sokove, jako ja ne znam šta je to, ali nema veze. Ne. Ne znam. Ajmo da vidimo šta si kupila ovdje sve, pokaži. Plazme, dvije plazme. Ajmo lijepo, Megi, nemoj tako da ležiš. Baba. E tako. Dvije plazme. Dobro. Evo, možete da počite. Dobro, znaju plazma, li. Plazma. Šta je plazma, ajmo dalje. Pa probat ćemo to odsvojiti. Tri čipsa. Koliko košta ovo? 200 dinara. 200 dinara, a jedan ovaj košta da... Či 400 dinara smo štijedali. 400 dinara. Ne bih baš se složila, ali ajde, idemo dalje. Ajmo dalje, Megi. Još nešto slano. Slano. Naravno, najbolje što ja tu pojedem za 3 sekunde. Šta je ovo? Ova sam ja, Milica, gledaj. Vidiš, sam ovako je stavila u podnici. Dobro, to želiš da pojedeš. Jel zamijelo se da je to tako bilo? Tako je bilo. Ne, ja nisam Milica mi rekla da sam Milica. Ja sam podsjetila Megi da joj trebaju vlažne maramice, da ima da briše ruke, dok je u kolima. Šta još, Zlato? Jedna vodica za nju. I još jedna, ova sa kornjačom i ova sa sirenom. I naravno tu su ove serenge, jedan sokić i... Cedvita. To je njeno omiljeno piće, jel jeste? Ne. Ne? Sam ja pogrešila, ja te uvijek vidim kad piješ cedevitu, pa sam mislila da je voliš. Bože, sok od, kako se zove, stavlja mi mozak, zova? Sok od zove. Ne, sok od zove i sok od... Koprive. Ne, to nije ne postoji. Postoji. Eto, spremne smo. Ne može dok ne, sok od onog crvenog, malog, na grani. Od ripizne? Višnje. Od višnje? Sok od, da. Jel to, jesi spremna? Da, još ću ići na pumpu. E, divno. Pumpa je najbitnija stvar na svijetu. Rock sok ima da ti usnime 5 komada. Ćeš mi kupiti jedan rock sok? Da znam šta je, a? Da, da ti imam 3 ukusa. To. Ču ovo. Evo, Megi reklamira rock sokove. Ajmo. Dex roka. Dex sok, dobro. Prvo je čarovnica. I grožđe, to je ljubičasti, to je najnoviji taj, to je nisam probala. Dobro. Onda je jabuka i kiwi, to sam probala. A to mi se sviđa. I onda je zeleni, onda je plavi, imaš kao pomoranđu, breskvu, jabuku, ananas. U, to ima svega. Ja mislim da je još kiwi. Mislim da je to. To je to. Smo gotove. Ćao, vidimo se. Šta radite bre vi to? Što te kopa, sreća moja? Pa je li seka poludela? Da! Da!
Megi bre, gdje mi je dete? Joki, pa ti si sada kao skibidi toilet. Sad imamo samo glavu i jednu ruku. Maše, mami. A gdje je druga rukica? Ne, zakupala. Vadi, pravi posao, baš vas briga. Mamo. Ajde, Joki, maši, mami. Pa kako ćeš ga Megi posao odkopati? Ne. E, muko moja, Joki nam je večeta Magdalenina žrtva. Megi. Ostaće tu cijelo život. Pa ne bi mu ne loše bilo, ja bi ovdje ostala do kraja života. To sve tebe, samo da mi viri glava. A reci ti nama, kako ti je jučer bilo na jahti? Lepo. Ja, nažalost, imam jako malo snimaka sa jahti. Uglavnom sam ja, kako reklamiramo Legal. Reci mi, što ti se najviše sviđa Crnoj Gori? Sanija. Sanija je njena drugarica sa utjehe, ali pošto mi sada ne idemo na utjehu, Magdalena jako pati zbog toga. I kada se mi je rekla da smo novi relaciji, Budva, Bečić i Stani sa kopanjem. Magdalena nije tela da nam dođe, je li to moguće? Da. Ja, mama, kopa se treba. Joki, Megi, ljudima si napravila rupu, pogledajte više je napravila, vraći to kamenje na mjesto. Napravila si, pogledaj kolika rupa u plaži. Strašno, Magdalena. Joki, diži se. Ustaj, srećo moje, neka kopa ona sama sebe. E, da se vidu sandbar gačice. Magdalena! Ajmo odmah da se sve pomeri se odatle. Meni definitivno nije lako sa ovom decom, ali nije nam je loše, mnogo nam je lepo, stvarno na letovanju. I snimat ćemo vam uskoro svaki božji dan. Svaki. Inače, Megi, da te pitam samo nešto. Što? Da uputim ljude, ti baš ne voliš luksu za naše živote ili voliš? Ne. Ne prija ti baš puno, a? Ne. To vam je ono koliko su deca čiste i nemaju komplekse. Nemoj da gađaš brata, ali ljubomorna na brata. Reci ti meni, jel ti se sviđa na jahti, onako, a? Mama, mama ne kopa i mama mama seku, bez brige. Jel ti se svidjeli juče na jahti? Da, idem sad i ona nam da se kopa. A ovdje ti se sviđa na plaži? Ne baš. Ne baš, zašto? Ribe me jedu. Ribe te jedu. Napravila malo pre frku, ja vićem nemoj, Megi, iznervirat ćeš pecu. Te jedu ribe, te je hladna voda. Te ne znam ja, sve je smeta. Ti si mnogo nadrndošena za svoje godine. Hvala. Kako ti je priroda, a? Da te vidim. Sve si mene da se kopam. Isključujem se dok ja nisam završila pod kamenom.